reći ću vam u čemu je problem. Ok, dozvolite mi da vam kažem šta je problem. Problem je što svi žele nagradu, ali niko ne želi da plati cijenu. Zar ne? Svi žele nagradu, ali niko nije voljan da plati cijenu. Niko nije voljan da se baci na posao. Niko nije voljan da napravi odricanje. Niko nije voljan da proguta svoja sranja i znate, da bi to ostvarili. Svi očekuju da bude lako. Držao sam predavanje prije neki dan djeci iz škole. Jedno dijete je reklo: zašto bih ja izabrao taj put? To je mnogo teži. Taj put je mnogo teži. Zašto bih izabrao taj pravac? A ja sam mu rekao nasmijano: čovječe, zbog čega upoređujemo teško sa lakim? Objasni mi. Niko nije rekao da će biti lako. Mi ne želimo da bude lako. Da je lako, da to bi svi radili. Da nije teško, onda bi svi to radili. Samo skontaj, svako bi bio preduzetnik, svako bi bio milijarder, svako bi bio uspješan sportista, umjetnik, biznismen, prodavac ili naučnik. Svi bi to radili. Ne treba da bude lako. Prestanite da želite da bude lako. Ali, ako imate san, ako imate misiju, ako imate strast, to onda neće biti lako. Lako ne bi trebalo ni da koristi se u razgovoru ili u vašem rječniku. To bi trebalo da bude riječ teško. Želite da bude teško, jer onda niko neće moći da iskopira ono što vi stvarate. Sve što ima neku vrijednost, svrhu, to onda neće biti lako. Tako bi trebalo da bude.